ćemo došli u naš novi video. Eto, danas smo bili u lijepoj šetnji. Kupili smo svašta nešto. Kao što smo bili rekli u prvom navratu, ja ću kupit sebi novu antenu. Znači, ona je jačine 1300 MB. Skoro, ajmo prevesti to 1300, to vam je kao gigabajt u sekundi povlačenje, nadamo se da će da se to preživjeti. I kupili smo 3 kabele C plus C, evo ja ću drago jedan otvoriti, jer neće trebati, to što nas je izvezla temu. I mislila sam da ćemo uvažiti plodom. Ja imam jedan kabel, otvoreni već, ali znam da će moje drago i trebati, pa ćemo otvoriti da se ne moram zmučiti. Kad je trudno, ipak je to napor. I to sam... Da, to je napor. I to smo manjko kamer. Da, to ćemo... Evo. To. Znači, takav je još jedan. A jedan imam odpakirani. I nisi ga treba podjerati, nisi ga mogu nije potvoriti. Ajde. I tako ide na sliče. I što moja draga naveli, kupili smo jednu kameru, ja vam mogu sad pokazati. Ali ona će tek biti slagana u idućoj godini. Ne sad, jer je dosta hladno. Ona možda ne radi na istu aplikaciju kao što je već. Ne radi, tako je. Ona ima i drugačiji punjač, ona je malo agresivnija. Znači, ona je vodootporna kamera. Evo, ja ću vam pokazati, evo, da vidite. Točno, ima zaštitu IP65 vodootpornosti, tako je. Tako je, vodootporna kamera. Znači, imamo 1, 2, mislim da 3. Imamo 3 za ovo. Da ću ja to sve lijepo vratiti unutra, ali to će, kažem, to će biti... To ćemo postavljati... To ćemo postavljati na proljeće, ili ako nam će sad posveti jedan dan. Jedan dan ako nam se posveti, onda ćemo mi to postaviti. Naravno, ona će ići van našeg prozora. Znači, van naše prozora će ići. Ovo je išlo ovako, kako se ne radi. Čekaj, čekaj, samo. Mislim da čekaj. Gdje su oni šrafčići? E, mislim da su šrafčići bijelim bodom. Sad će vidjeti kako to više. A, nije. Vam da izgleda ovako da više. Da, evo ovako više. Nekom sad bi to trebalo. Na onom putu se vam sad. Ovako treba ići. Čekaj. Čekaj, krivo. Šta? Ovo. Još jedan, nije da ti mi ošto.
Će ići, kao što smo rekli na proljeće, biće jača kamera. I to je to. I sad. Nije to sve drago. Da, antena. Antena koju smo predstavljali. Znači može na dva raditi. Dva načina. Do 867 megabita po sekundi. Na 5 GHz liniji ili 400 megabita po sekundi 2,4 GHz. Dobro. To bi uglavnom bilo važnije što je važnije. To je to. Sad ćemo mi otvoriti da mi vidimo kako ono upravo izgleda. Ja ne mogu... Čekaj da to vidim. Sad ćete vidjeti, dragi naši, novu antenu. I kupljena je u Mikronosu. Inače ja sam redovan kupac Mikronosa i mogu vam reći da sam zadovoljen. Znači imamo uputstva. Aha, ono već praktički što bi se rekao ispojeno. Sve je to odrađeno. Vidite ovdje kabel. Tu je poseban kabel s kojim ćemo je povezati. A naš šef kanala spava, tako da... Hoće ko stari djede. E, danas je prohodao. Da, prohodao. Jedno 10 koraka kod bake napravio. Sam, bez ikakve pomoći, bez držanja, bez ničega. Ovo ćemo staviti tu, jer tu je garancija. Stvar je puno drugačija i jasnija, a sad ćemo je pustiti od toga. Naravno, moramo je pustiti od jedno 20 sekund, 20 minuta da ona... Ok, pa širi ide tu ovaj, ili tako? Ne. Ja, ovaj tu ide. Ovo ide u računu. Da. Ispričavam se, krivo sam skoro. Ovaj... Ne te mi ova. No, to je malo kodiš. Ovake bi treba. Ovake se mi to mučimo, pa možemo i raz... Raz... Da. Ovo je ova. Buda. Audio Hub preview. Eto. Dragi naši, za sad je bilo toliko od nas. Da. I to je to, eto. Tako da nam je... Kad smo samo dobili kabel, smo dobili i adapter smo. Nema adaptera. To je samo... Nema ti driver, ako što treba. Dobro, to je ok. Tako da, eto. Dragi ljudi, to bi bilo za sada to. Kamera je HAMA. Da.
Daj, nemoj to pegati se, nemoj. I to je to, mi idemo isprobati, kažem, ona mora raditi 20 minuta da se ona sa... Samo da govori. Samo sa sobom da govori i onda ćemo montirati video za vas, a da tada bilo nam... A najavljujem sutra idemo po jednu bateriju od 24.000 prenosnu i po toticu. Tako se ti juče danas nešto naručio kod... Tako je, i sutra obavljamo... A možda i boja bude da pa stigamo kao što mu... Za printer, jesi nešto rekao da bi trebalo? Sutra radimo i nastavak policije i Elektra Zagreb. I tog svega, pa ćemo mi... Možda, ako stignemo, ako bude sredes, ako bude malo ciljan, možda stignemo i do plenare da vidimo šta je sa mojim ugovorima. Jel ne stižu mi nimi, ja sam učinu se... Ne moraš se bojati, ni Romani nije stigao ugovor koji je potpisala u 7 mjeseca. Onda je nešto brdave. Ali, ne znam da bi ja elektor... Jesam bilo u plenare. Ne, ona isto potpisala. Ne, zbog podataka. Novih. Dobro jutro. Ej. Budim se. Da. Evo sad ćete vidjeti jedan novitet, čekajte. Dobro jutro, sine. Dobar večer zapravo, već je večer, pa. Ja bi se ne... Kako se smije? Da što je bilo? Vidite, ja sam svoje snimanje, svoj posao prespavao. Tu su mama i tata koji su odradili umjesto mene posao i ja sam primam Evojića. Da. A šta mogu, Bože moj, a? A danas možda i vidite jedan lijepi video obiteljski. Dakle, moram si još dobro razmislit, da li ću možda snimati ili neću. Da, moram se razmislit, eto ljudi. Da, mali šef kod moje mame prohodao, prvi koji je uočio njegovo hodanje, to sam ja, zlatni tata. A onda svi reći, baka, mama i tako. A do tada lijep pozdrav i vidimo se u idućem. Znači, danas je 4 dana, se to zapamtite. Da. Oko nekih, koliko je bilo, 4 ili 5 sati. Da. Ne, 5 sati sada, oko 3-4 sata, tako. Tako je. A do tada, lijep pozdrav.